premijerno tvoj novi spot. Rekli bismo da je to... Vaš. Rekli bismo da je to u tvom fazonu. Mislim, ne kao vaš, kao da njih persiraš, ne ispriljam te za... Nego Magla Band, razumljeno sam, da. Kao Broadbena, ja sam danas kao predstavnik ovaj... kao frontman Magla Benda. Pa gde je ostatak ekipe? Ostatak ekipe odmara. Ne možemo za sve baš da ih maltretiramo. Toliko imamo obaveze i nastupa da svako ima onaj svoj segment za koji je zadužen. Neko je zadužen kako će da zvuči koncert, neko je zadužen za neke druge stvari, tako da ja sam ovde kao ovaj marionete, ja se samo slikam, šalim se. Ja kao frontman se pojavljam. Da, izašla je nova pesma i u Maglinom je fazonu. Borili smo se godinama da dobijemo to kao Maglin fazon, ono kao, koji fazon, šta voliš da slušaš, koje je, pa okej, nije Magla. Tako da smo se imidžno negdje izgradili i radili smo godinama na tome, preko 20 pesama, preko 20 spotova u karijeri. I negdje bih ovu pesmu i ovaj spot koji je ovaj radio LCF Media, na čelu sa Lukom, izdvojio bi ga i iz više razloga, jer napokon sam uslikao onako baš kako sam ja želeo i samo snimanje je bilo onako baš puno i puno dobre energije. Bukvalno prvo snimanje da sam se osjećao kao da nisam na snimanju, kao da sam ono kod svoje kuće, potpuno svoj na svome i ovaj, želim da pozdravim celu LCF ekipu. I negde je pesma, negde je vezujem sa mojom omiljenom pesmom do sada u karijeri, Da li bi me volela. Zbog čega je to tvoja omiljena pesma? Zato što mi je taj senzibilitet i negde moja energija koju volim da emitujem i negde kad nastupamo, ta pesma mi je nekako posebna energija zauvek i pesma koja nikada ne može mi dosadi. A primetio sam i da fanovima ne može nikako da to sad i posle toliko vremena. Da li si na prvo slušanje znao da će ta pesma biti toliki hit? Da li bi me volila? Ne. Samo sam išao ono svojim osjećanjima i kakav je vibe bio i energija u studiju kod Morena i cela ekipa koja je radila na pesmi Da li bi me volila. Toliko je bilo sve dobro i bili smo u fazonu, ovo je ludilo, nisam očekivao ništa od pesme, a dobili smo stvarno mnogo. Pesmu Uragani je ista ekipa radila, Marko Moreno Šalaje i Aleksandar Sablić, s tim što sam ja ovaj, dodao Nemanju Antonića da uradi melodiju refrena i dodao sam Vuksana Bilanovića da napiše tekst refrena, tako da nas ima, ono, ja sam, neka bude da sam ja ovako, na primjer, kao Željko Obradović u Odelu, imam iza sebe dobru petorku. A da li ti se nekad desilo da si odpeo neku pesmu, ona je posle postala hit? Da sam odpeo pesmu? Da si odbio, da nisi htio da je snimiš, a da je posle postala hit. Da, dešavalo se, ali ne kajem se. Hoćeš da mu otkriješ koja je to pesma? Pa mislim, hit, ne mogu da se setim sad tačno. Bila je pesma Mirze Selimovića, pozdravim ga ovim putem, ovaj sjajan momak i onako kad se sretimo baš super, super se ispričamo, dobra energija. I sjajan vokal. Ne mogu setim koja je pesma u pitanju, ali u tom trenutku je kod njega to bilo baš veliki hit, pitanje da li bi to bilo kod Magle. Ja sam to odbio zato što nisam osjetio u tom trenutku da je to pesma za nas i sigurno nije bila za nas u tom trenutku, prosto milion stvari mora da se poklopi. Nije kao sad pesma, ova pesma je hit, nije pesma hit, ceo projekat je hit, cela energija frontmana je hit, sve mora da bude cool. Ono što je kod nas važno je da sam ja sa super energijom, imao sam neku letos pauzu od 2,5 meseca, morao sam se povući zbog neke operacije i naravno neestetske, da ne bude kao, bio sam na nekom pregledu u petak, vi rekli su mi u ponedeljak ideš pod mač, što bi rekao. Da li je sada sve okej? Sada je sve okej, da, sve je prošlo u najboljem redu, malo se iskomplikovalo u tom trenutku, međutim, sve smo rešili, neka cista na glasnim žicama, sve je otklonjeno i jedino što mi je krivo što su mnogi bili uskraćeni
se pojavim na prijatnim proslavama, na javnim nastupima. Da li će sada znači da ćeš raditi punom parom i da ćeš... Da, već radimo punom parom i pesma Uragani je negde, ne negde, nego najava našeg albuma koji ćemo objaviti u prvom delu sledeće godine, nadam se do aprila, maja. I u principu to je to, radimo na pesmama, već imamo dobre pesme, pronašli smo ih i onako uključili smo dosta i Atene Trag i mislim da ćemo imati pravu saradnju i imat ćemo nešto drugačije definitivno. Sve ovo što se sada dešava toliko mi je meni nekako postalo monotono i želim promene u muzici, želim ovo što čujete sada, nisu promene, nismo ni želeli, želeli smo baš da bude neki vibe, da li bi me volela, ali album će biti jako šarenolik i negde smo mi poznati po tome da smo na neki način svaštari i Magla Band i onda ćemo napraviti svašta nešto i volim eksperiment i volim ono kao i Pukovnik i Pokojnik u tom safazonu, mislim da će takav biti album, ali mislim da ćemo biti Pukovnik. Moram da te pitam, sve je iznenadila glavna uloga u spotu, bivša supruga je... Ja sam zamolio ekipu da novinari ne postavljaju ta pitanja, zato što nemam odgovor, prosto... ja sam na snimanju spota saznao ko je u spotu, prosto ne bih da komentarišem, ne bih da se petljam u celu tu priču. Znate vrlo dobro kakav sam, znate kako gradimo karijeru, na kvalitetu, na kvalitetnih pesma, ne bih na skandalima. Imao sam milion prilika da gradim na skandalima, nikada nisam žalio, prosto me ne zanima to i ne bih ulazim duboko u to. Ivanu sam upoznao tog dana, Ivana je super devojka, ona je bila šminker tog dana, super me našminkala, zdravlje Bože, sarađivat ćemo u budućnosti. I toliko imam da kažem. Da li možeš da nam kažeš da li na novom albumu planiraš i neki možda duet? Naravno da da, ukoliko se pojavi prosto duetska pesma i ukoliko se pojavi adekvatna osoba za duet, kao što se pojavila pesma Neprijatelj, koja je uredno spojila i Natašu i Maglu. I ono, Nataša i ja smo u startu znali. Dobro, doduše Nataša me zvala i rekla mi, daj mi datum rođenja da vidim kada objavimo pesmu. Rekao, brate, si realna, molim te, rekao, važi. I ona je rekla, taj datum objavljamo pesmu. Rekao, dobro, poslušat ću te sve, šta god ti odlučiš, kao i gotov datum bio i ispostavilo se stvarno ono. Objavili smo pesmu, istog momenta je krenuo trending svuda po Evropi, prvi kao Magla, Nataša Bikvalac, Neprijatelj, tako da... Da li ćeš sad da se držiš tog Pa ne, nego ću sledeći put opet zvati Natašu. Da, ne zvaću Natašu, ukoliko ne bude duet opet sa njom, zvaću je, možeš da mi pomogneš, treba mi oni tvoji astrolozi za termin, za datum. A da li generalno ti veruješ u astrologiju? Da li se baviš time? Natalna karta, horoskop? Jednom u 15 dana zovem je astrologi razne, da mi informišu šta će mi se desiti u životu. Kada je pravi trenutak za pesmu? Naravno, obavezno, kako mislim, ne bih, prosto ja ne bih mogao da živim uz toga. I šta kažu, kada će naravni pera da ti bude? Šalim se, naravno da ne zovem. Prosto verujem u Boga i nekako sam prepušten tome i radim, činim dobre stvari i ne mislim nikome zlo, svima mislim sve najbolje, očekujem da mi se tako i vraće, hvala Bogu. Ono, najđu uragani i najđu lošiji period života svima, najđe dobar, tako da je to miks i prosto plivamo svi mi u tome. Malo pre si rekao da će album biti šarenolik, pa me sad zanima da li bi možda snimio duet sa Desingericom, sa Uragankama mlađim ili bivšom grupom, sa Breskvicom, sa novim izvođačima? Konkretno me pitaš šta za nekog koga si nabrali ili globalno? Kako komentarišeš njegove rade? Pa ne bih da komentarišem. Nisam ispratio, stvarno, nisam u toku. Naravno, ne mogu sad da slažem i da kažem da nisam dobio informaciju da nešto radi, šta radi, nešto patikama udara publiku po glavi, mislim, to sam čuo. Nisam gledao, dobio sam na grupi
gde su moji prijatelji i društvo, imamo neku grupu, te snimke nikad nisam želao da otvorim, meni to nije ono što je meni interesantno, dužno poštovanje, svačiji uspeh podržavam i volim da ispratim, ono, da vidim o čemu se radi. Nisam tu nisam želao da ispratim, zato što nije to moja priča, neka životna, i ne zamišljam svoju karijeru u tom smeru, ali podržavam svačiji uspeh i daleko bilo da imam nešto protiv. A da bi radio duet, ne, iskreno, mislim, ono, nikad ne reci nikad, ali za ovo stvarno ne. Postoje tu dobri izvođači, postoji Breskvica koja je, Breskvica je onako dobar vokal. Breskvica je ono, osoba koja ima puno kvaliteta i negde kad su Vojaži Breskvica se rastali, bilo je komentara, iskreno pratio sam njihov rad, to mi je bilo interesantno, pogotovo što su kanta autori, što je Vojaž onako kanta autori i jako to lepo radi. Kad su se rastali, svi su komentarisali kao Vojaž će napraviti posao, ja kažem ok, napravit će, ali napravit će i Breskvica. Znači, verovao si u Breskvica. Jer je Breskvica je realno ono, ozbiljan vokal i bio sam siguran, ne može ozbiljan vokal da ne uspe, i specifičan je vokal, i ne može da ne uspe, ja sam rekao uspeće Vojaž, ali uspeće Breskvica. Bilo je momenta gde su ljudi govorili kao nema ništa od Breskvice, gasi se, ispod naravno da se nije tako ispostavili. Isto tako, ajde, ne volim da komentarišem kolegi, ali grupa Hurricane, ja sam znao da će sada ući za razvod, to što je kantautor i što je vokal kakav jeste. Sve tri su vokale strava, ali Sanja Lučić... Ipak ti je ona favorit. Sanja Lučić na neki način, ako pričamo vokalno i sa energijom, u toj grupi mi je broj frontment, bila mi je nekako frontment. Ova godina je bila onako uraganska, bilo je dobrih i loših uragana, ali u suštini bilo je dobrih, zato što se pojavile su se neke stvari u životu koje sam dugo priželjkivao i desile. Planovi za narednu godinu, pa ne znam šta da vam kažem, pre nekoliko dana sam se probudio i ono, rano ujutru, u dva popodne i napisao Mići poruku, osjećam da nam kreće karijera. Kad kažem kreće, osjećam da se nešto dešava veliko i prosto mi je takva energija i ta pauza koju sam teško podneo od 2,5 meseca mi je nekako, znao sam da postoji razlog zašto se to dešava i prosto mi je trebala i vratio sam se potpuno drugačiji i svež. Mislim, svež, energetski, sad fizički, i ne baš decembar je, pa ono, puno nastupa, tako da, a naočare nisam teo da stavim, zato što nije cool, da ih stavim možda, malo sam pre neki dan radio intervju s naočarom. Hvala ti puno i želimo ti puno uspeha. Hvala vama.